Ako izbacimo prvu reč iz mog imena, onda se zovem kao jedna vrsta jela. Znači, ako ostane samo ta jedna reč. Sa zeljem. Sa zeljem. Ubre, što je komplikovano. Poprilično sam besmislena, možda čak i besmisleniji od uskoro na TV-u. Jel to stvarno ima pitanje? Ovo je ovako meta. Evo, ušli smo u kviz, pa to je fantastično. Nevjerovatno. Kakav uspeh. Aj mogu da vratim unazad kao za 1 minut na prethodno pitanje. Krofno. Ne. Jedemo se krofno. Ne, nije čuo. Mogu da ti ponovim sve što sam. Ponovim sve, ajde. Da, može. Moje boje su plava i žuta. Dobro. Moje ime se sastoji iz 2 reči. Ljudima dok mi gledam može skoči pritisak od gluposti. Ako izbacimo prvu reč iz mog imena, onda se zovem kao jedna vrsta jela. Poprilično sam besmislena, možda čak i besmislenija od uskoro na TV-u. Pa i sad. Ajde. Ne bih postojala da nije jednog Stefana. Čovječe, Milenkovića. Violina. Jelo? Nije. Nemanja. I jelo, ako izbaciš onda je jelo. Da. Jelo je ovako, ali ostane samo... Stefan Nemanja. Pa koji je prvi Nemanja? Možete me vidjeti svaki radni dan na TV-u. Svaki radni dan? Ali samo radni dan? Slagalica? Nije. Pa ajde, slagalica jedi nedeljama i koje jelo ima u slagalici? Nisi jeo slagalicu? Nisi, pa ti, to je kad Keva slaže kore. Znači ne bi postalo da nije jednog Stefana. Stefan mu je čale. Pa ili je neki kreator tog jela. Žuto i plavo. Nije jelo, pa ja pričam sve vreme nije jelo. Žuto i plavo su boje. Stefan, ko je neki inventor Stefan? Žuto i plave su boje logo toga što tražim. Ajde. Sad premotavam. Mislim će bude naj... Čekaj. Žuto i plavo. Nije McDonald's? Ne, nije ni Coca-Cola. Nije. To su jedina 2 loga koje ja ne znam, plavo i žuto. Možete me vidjeti svaki radni dan na TV-u. RTS. Pripadam humorističkom programu. Približavam se. Mada se ja ne bih složio. Veče sa Ivanom Ivanovićem. Ne, 24 minuta. Ne, ali je na TV stanici na kojoj se emituje 24 minuta. Bulevar, čorba, jebi! Ovo je 9-1. Ja ne gledam to, bre. 10-1. Pa nema veze. Ne, nije 9-1. Nema veze. Trebalo da postoji sad jedno pitanje koje može da reši sve. Ajde. Da opet, da izjednačiš. Ali nema više. Nema veze. A imaš? Nemaš? Pa dobro, ljudi su... Ima, bre. Ima još jedno. Kako? Ajde. Ljudi su htjeli da ti pobediš ovu, pisali su, žalili su, žao im je bre, gubiš stalno. Istina je, od 2016. Znaš što sam danas svašta tražio Island, Norvešku, nešto da ti malo nešto stavimo leva. Vidi, stavio si plavo i žuto. U stvari samo ti je trebalo da ja nisam skoncentrisan. Tu je bila ideja inicijalna onda je. Jesam. Dobro. Ne, ovo je observacijno bilo na TV-u pa sam krenuo da pišem sve što mi je palo na pamet. A dobro je da nije iz kola kao sve što vidiš u kolima. Sve što gledam. Ima jelkica kao. Ili ima nagrada kao u slagalici? Ima, idemo posla na pići. Ima, evo ti ova knjiga. Vikend na Kosmaju za jednog. Nije to, u slagalici ti daju prvu knjigu koja im je pri ruci. Evo izvoli. Ponela od kuće. To je beležnica naše sekretarice režije. Svi Srbi sveta. Svi Srbi sveta. Neki Srbi u knjizi. Tako se zove knjiga. Znači, hoćete da igrate ovo da kažemo moj istoricu. Srbi na korzici. Ajde. Srbi na korzici. To stvarno su dali, da. Jeste. Fazom mi Srbi na korzici ne žele knjigu Srbi. Ima 2 poglavlja, kao, pošto ih toliko... Nema. Sve belo, prazno. Bojanka. Nagrade u nekim takmičenjima nose ime po meni. Srbi. Knjiga. Da nagrada... Igraš za 9-6, samo da znaš. Čekaj. Da te jebo. Nije bre, kako ovo nosi... jeste. A neko ovo nosi 8. Ajde. Palma. Čekaj, ajde, ponovi, izvini. Nagrada u nekim takmičenjima nosi ime po meni. Nagrada u nekim takmičenjima? Ima više takmičenja, nije samo... Ima, da. Znači nije ni malina. Pa nije, ako isto, onda je neko generičko. Ja ti uvijek pomažem da ti pogodiš, treba u sebi da pričam. Jeste, jebote. Ali ako pričam u sebi, bit će tu dosta loš podcast. Tako da moram naglasan da ti pogodiš. Jao, kakav... Jeste, provalio si me skroz. Ajde... Provalio si me da te sve vreme slušam. Pa možda je kao pehar. Ajde dalje, aj sljedeći klub. Oskar. U nekim krajevima ex-Jugoslavije me zovu Palja. Palja? Paspalj.
Ne. Kao Miodrag Petrović, Palja. U nekim drugim krajevima isto XU šefarka. Čovječe, odaljavamo se. Je, to je neka stvar. To je neka stvar. Pa da, ne, nego je osoba. Ali to nije 5 bodova, da znaš. Pa daj mi nešto, što? Ne. Ništa mi ne ide, pobeđuje me i Viktor. Pa sad si uzeo trofej Paspalje, Palja, trofej povezano. Čekaj, nagrada, da se vratimo se na nagradu. Nagrada, neke nagrade nose. Neke nagrade, neki kao tipa šišarka, tako nešto. Pa to kao nešto. Šefarka, šišarka. Nešto kao razgovor, pa čekajte, ovo je kviz. Pa ja isto sad razmišljam. Ma razmišljaš i gledaš u njega. Prosto sam... Čekaj, kaži mi kako se zove, da bih znao. Kako se ovo pitanje? Ja pričam s njim zato što je i on čovek. Dobro. A jel, sad sam čovek. Nije robot kao, da. Nekad visim na zidu. Sat. Nije. Nekad stojim u fioci. Goblen. Nije. Koji goblen stoji u fioci? Jo, koliko ja imam goblena u fiokama, bože. Moju manju sestru ljudi mnogo češće koriste. Moju mlađu sestru ljudi koriste? Manju. Ne mlađu. Manju sestru koriste. Da. I kad me koriste, jako sam vlažan. Na zidu, Volić, odvratan si. Čekaj, na zidu je sestra. Nekad visi na zidu, uglavnom je u fioci. Njenu manju sestru mnogo češće koriste nego. Šta visi na zidu, nekad je u fioci? Uglavnom. Pa, a nije sad. Pazi, ovo vam totalno neće. Da nije neka kuhinski element neki. Dobro, ajmo. Varjača. Ne. Kutlača. Jeste. BOOM! Kutlača. Da. Pa on nikad ne bi pogodio. Što, zlatna kutlača, nagrada. Zlatna kutlača. Šta nisi čuo? Pa da si se bavi umetnošću. Kao recimo, imao bi zlatnu da si nezaposlen pa da čitaš nešto. Stvarno kutlača, jeste visi nekad, kako sam ovo dobro smislio. Koliko, 9-9? Da, ne, 9-6. Ja sam rekao, može da bude 9-9 i imamo snimljeno. Dobro, ajde, nek bude crno na belo. Hoćeš još jedno ako imaš za kraj. Nema veze. Neka, pobedio je Viktor, ajde. Samo čisto ja sam teo da izađem sa nekom utehom. Jeste i dobro ti je uteha, pogodio si kutlaču. Znaš koliko te dere sve vreme, pa u asocijacijama nešto osvojiš i kao... Jeste. Pa ja, tek vam je sad krenulo, Slavomir je kao... Da, malo sam izgubio koncentraciju u prvoj igri. U prvih 6 igara. Vladimire, Viktore. Pa ništa, čestitao bih Viktoru na fer i korektnoj borbi, bio je bolji u ovoj partiji, ja sam malo je koncentracija popustila, ali bit će bolje. Ali za tebe ne, pošto ne učestvuš. Da, ja sam sada ispao, ali prijavit ću se možda opet, osim ako se zaposlim, onda neću. Ali verovatno neću, pošto mi je ovo 18. put. Tako da vidimo se opet. Biću ja ispred ovdje. Ne, uvijek ispadne, uvijek mi pade koncentracija u prvih 6 igara. Molim te. Ajde. Može ovo? Ne, mora knjiga da bude. Viktore, znači knjiga... Za vas, a kao što sam ja ovdje... treba da pročitam. Neprijatno kao. Za vas, više sreće. Hvala ti. Eto, to je bilo sve od Uskoro na TV-u. U ovoj epizodi, ali vratit ćemo se mi još bolji. Vratit ćemo se mi još jači. Još jači i daj neki sad izlazni džingl. Aha, čekaj, samo da smislim. Neki izlazni. Aha, izlazni, kao za kraj. Da. I kao i uvek dajte neke komentare da vidimo da li ovo valja. Ali nemojte one isti koji dajete uvek. Ne taj isti, nego dajte neke komentare kao predloge šta da radimo i tako. Šta da radimo kad ne snimamo ili u životu, tako. Ajde, pozdrav. Ćao.